Dođi prođi s Dillingerom, ovim beskrenim tunelom, ovim talasima sećanja što upale ti svetlo. Onda kada je najtamnije, tad bit će ti najjasnije da dolazim iz Srbije, da razmišljam van kutije. Moj modus operandi nije kao svakom baji, moja senka je u tami, tu da idu samuraji. Mene učio je Sifu da osluškujem tišinu, unapređujem veštinu, kamuflaža ko na tigru. Čuješ uvertiru, zovu ziku što predstoji, žede koristi silu, sve dok traka ne izgori, žede koristi biku, sve dok mara ne izgori. Slušaj tu priču, u njoj su odgovori. Oni kažu da je sunce na kraju tog tunela, ja još uvek je tražim, a da li me čeka ne znam. Pasarela je gledala koliko bio sam grešan, svaka pesma je njena, al mog sunca nema. I odjednom bi svetlost, predator geto. Neki kažu nisam, ali greše ljudi, eto oni ugledat će svetlo. Lucifer sa repom rock'n'rolla, ovo sranje očigledno kvalitetno. Ne bih da se ponavljam, al dolazim iz blokova. Jedina mi pomogla u mraku ja da progledam. Muzika je osnova, muzika je osnovna, ona me je vodila, vodilja, oslonac. Blokoš paranormalan, u repu kvalifikovan. Dobro veče, dobar dan, za blokove prikovan. Sve sam bolji svaki dan, u plućima priroda. Ko sam ja, da li sam ja potomak Zigmunda? Ja sam taj varvarin, zarolam, zapalim. Yin Yang, Shaolin, dozvolite da nastavi. Zloglasni berberin, ludi reper matori. Ja sa njom o ljubavi sve dok nas smrt ne rastavi. Ja i dalje rokam, bio mrak ili bio dan. Broj bloka 62, tu sam ostario mlad. To ti je Yin Yang, odatle čuješ svaku stvar posle koje kažeš. Ja i dalje rokam, bio mrak ili bio dan. Broj bloka 62, tu sam ostario mlad. Tu ti je Yin Yang i odatle idem sam u pakao ili raj. Znači, stvar je samo da ne mislimo da smo mi nešto posebno i da svakog od nas čeka sveće.